Hvala lepo. Zahvaljujem žiriju, zahvaljujem Vojsci Srbije. To je samo jedan prilog. Za 20 godina koliko se ja bavim ovim poslom i radim različite emisije, najčešće smo se bavili preispitivanjem prošlosti, zločinima, zločincima i previše je takvih tema bilo i previše je tih priča koje su ispričane, neke naravno nikada neće ni biti ispričane. I onda kada krenete da govorite o herojima, bez obzira na pitanje o besmislu ili smislu rata ili ratovanja, kada pričate o ljudima koji su dobili priliku za hrabrost i pokazali da su heroji, da su junaci, onda mi kao društvo, a naročito mi kao mediji, nemamo pravo to da prećutimo ili da ne znamo za to. To je bila jedna emisija koja je izazvala veliku pažnju gledalaca. To govori da su ljudi željni te priče i željni te istine. Da čuju da su neki mladi ljudi, neki oficiri, bili dostojni tom trenutku, tom vremenu, bili pokazali i hrabrost, i čestitost, i čojstvo, odnos prema neprijatelju. Meni je bila čast što su u tom studiju bili akteri te bitke.